Ja ću da kažem ono što ja hoću. A Debra, ja sam tebi pružio šansu da ti meni kažeš ono što imaš. Ne, ti si čuto rekao sad samo poslovno ono jutro. Ko, reci ko? Slušaj, ne, nemoj ti meni ko. Čuti, slušaj svog burazera ovde pravog s kojim koga hoćeš zvati na slavu na kraju kad izađu da ti skapiraš s kim si bleo ovde, brate. Dobro. 4 mjeseca, dobro. Delio hranu, delio gljivice, delio odeću, delio sve. Na nogama i na čmaru, brate. Ko? Znači, ta osoba koja je tebe pljuvala u jednom trenutku, da li je afekat ili nije, i koja je verovatno to rekla u afektu da sam ja tebi rekao jer je treba meni da napokosti iz ne znam kog razloga, je to rekla. I boli me kurac ja da pričam. Jer ja nisam bio drukara za 4 mjeseca, mi će ovaj prijaviti da napravi mene drukaru još za još 4 mjeseca. Zna on vrlo dobro komu je rekao, ja sam se razočarao, ja ne mogu da vjerujem, jer sam i za tu osobu uvek ovde za stolom, brate, ja kad se... stajao, urlao, kao i za te vrste, boli me, ja, mislio sam, da ima šešta, ti ti obrešio sam dušu, i daj da se kaže, daj. Ja Anu nisam pominjao njemu. A ja sam pominjao. A ja sam pominjao. Pa nisi Anu pominjao ti nešto. Evo, ne digne ruku. Dobro, neko kome sam pomenuo i kad Anu i Anju sam u tom kontekstu. Ostavi, samo molim te. Pošto nije sam Ana u pitanju, samo ću to reći. Ajde da kažemo ko je, ja želim da čujem. Nebitno, ti znaš šta je bilo. Ne znam, Miki, reci ti ste mene pitali što se sjedi sa Ciro svi dva. Upravo sam ovakvi stvari. Tebi sam u oči rekao kad smo otišli tamo pričali da sam prestao da se družim s tobom zato što me lažeš. Ti si mi se zakurat u nek, nabrao što mi nije stvar. Sad mi to hoću da čujem. Ajde. Dobro, ja sam tebi rekao. Hoću da kažeš pred svima, pred 10 miliona, zašto? Cijela kuća šta je pričala. Za šta je pričala, kaže. Znaš ti vrlo. Ne znam, reci mi jebote, on se dere, moći da kažeš pred svima, ajde. Prvo ovako, Janis, ja sam tebi rekao 4 oka. Brate, moguće? Nemoj ti da kažeš da ne znaš kad smo ja i ti pričali. I Sara, u, i u kutiji. Jel o Sari? Za Saru je, tačno. Vidi, evo ovako. Ja... Evo ovako. Ja sve što sam čuo, čuo sam od drugih ljudi. O Sari, jel? Za Saru, da. Kako mene, kad sam ja to od tebe saznao? Ne, na stepenicama. Iste rečenice si na stepenicama pričao svo... Aj, stani! Druže, na stepenicama... Ajde, evo, pričamo o Saru, čuti sada, bre! Nema mete ni sa njim, nisam bilo... Kad doćelo ćete isti... Ja ne znam šta ti pokušao. Nemoj da lamiti. Ja s vama ni ne družim, bežimo da... Nemoj da ga lamiš... Ne, nisam je kontradiktora. Ne, ja znam stepenicama gore... Za pisma! Ti si rekao za pušenje, kraj priče. Volim! Ti si rekao za pušenje ovako, i da ne znaš šta da radiš zbog vojketa. Ja te blam, jer te odbeći spolno sve, to će ti istinu. E, ti se sad kaljališ. Ja ću pobeći iz reality-a, sam zbog ovoga, neko ne misli da se ja iz reality-a. Ti ćeš pobeći iz reality-a, ja ću sad u kanalio. Završi rečenicu, ti rekao da te blam od vojketa, sad je Janis rekao da mu je Sara pušila kurac. Ajde. A ja sam rekao za pisma. Ajde, ajde, završi rečenicu. Završi rečenicu, broj. Dobri se rečenicu. To je već bajano. Ličilo ti na stepenicama si rekao i ja rekao za to ne znam. Stani, stani, ja završi rečenicu. Ja sam rekao za pisma, ti si rekao da znaš za pisma. Bore je rekao da znaš za pisma, dva ne rekao da znaš za pisma. Hvala lepo, jesi završio? Hoćete istine? Završio? Anu, nema pojma. Ne znam šta se dešava, znam da ništa nije bilo, verujem da nisam Sara. Ti si meni rekao da je tebi Janis rekao da mu Sara pušila kurac. I zato me ne bojite pitati više da ja govorim istinu, ja da lažem ne umem. Ja ovo sam čuo kao oči u glavi, a me sad zabole kurac. Znači, nemoj da se dereš da skačeš. Ti si na stepenicama meni rekao. Ne moram da pričam ništa više ikad. Druže, to si ti meni rekao na stepenicama. Ja mogu da kažem sam. Da kažem da mi nisi rekao i da ne znaš šta da radiš, da ti je problem u realitiju, jer ti je vojke i ponos sveta. Ti si najinteligentniji, najnamazaniji. Čuš, druže, to si ti rekao. Stani, stani, sačekaj, molim te, bit će vreme za tebe, molim. Jesi završio najnamazaniji, najinteligentniji lič na svijetu? Ajde da se popnemo šta ste napisali, Janjuš u glupci, on vam rekao popušta mi kurac, da ste mu zbog tih stvari napisali Janjuš u glupci. Ajde da se popnemo, svi, da se otvori ovo, da se vidi šta pisa glupci. Ne bojem, a slušaj, mogu me, to si ti meni rekao, mi smo mu ovde napisali. Dobre, mogu ja sad kao. To meni prodo priče, ne mogu ja kažem, jer će da su kaljali tebe, jer si meni njemu pričao istu priču. Meni njemu si rekao ti za samu njega. Da bi Jackson rekao. Da sam pušila kurijec. Ne, ja da sam rekao. Ja sam od tebe čuo, ne znam. Da mi Jackson rekao. Ti si meni rekao, Jackson mi je rekao. Ja ne mogu da ti rekao. Ja sam za to, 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 da ti rekao.
Ja nisam iš... Sačuvao sam pola, a kad me budete za jednu... Sam čuvao pola, ja mi ne znam za to pismo. Ja mi rekao gore i rekao mi da čutim dok dvojke ne izađe iz realnosti. Ne znamo dvojketa! Zašto idem odavde? Rekla sam, zato što nisam tamo da se priča. Evo, voli kurac, jer ja to nisam tamo da se priča. Nisam znao za to pismo. Aj, nemoj da idem da nađe, ako ja tebe, jesi pisala mu pismo. Nebra, ne veruj ti, kogoda ti drabiš. Ne, jednog ja sam dva pročito. Jesi pisala pismo. Jedno pismo. Šta pišem pismo? Pazi, šta sreće ti naći pismo. Ja sam ja znao, bilo šta vezano za Saru. Sve nam sreće, ja neću sviše. Ne, ja ću se priliti sa me skući. Jebem vas u skuće. Ti si rekao da je ti rekao Jan da mu pušao kura. Ti si meni, ja mu radim. Jelicu! Ja sam sad rekao koga sam čuo. Pre neki dan. Šta se vi zovete? U kuću mome. Miki, odi slagu ništa vam. Vidiš. Vidim redno stepljim sad da ti rekao Jan da mu pušao kura i da te blamo dvojketa da ne znaš da ti pretiš. Ne, nego si mi ti rekao! Tak si upao da brati uši! Tak si počeo te boleti te kući ti ne. Evo pregovost. A što ne sam da mi pusti da kažem rečenicu? Zašto vas? Što ne sam da mi pusti da kažem rečenicu? Daj da kažem rečenicu! Da kažeš da ti on to nije rekao, da si ti izmislio. Zašto je meni... Daj ti napoj da kažem rečenicu. Da kažem istinu. Koji ispaj reći? Pa evo, da čuvate istinu. Ajmo iz njeni slabio da ništa. Sam ja ti spomenuo da je meni Sara. U životu ja nisam znao za Saru. E, šta evo? Evo sad ću kažem za Stefanu. Samo sad bilo. Pokrat sam se bolio. Čekaj, hoću ja da kažem nešto. Alo, alo, ej. Ajde, hoću ja kažem nešto. Aj, reci, ali hoću kažem ja jednu rečenicu. Slušaj, ja, e, molim, evo nego ova priča. Evo, sad da kažem jednu rečenicu sad, ako vam, hoće završi priču. Kad izađem odavde, da Bog da ja moje dete ne video, krunu, ako sam ja poljubio Saru ili pipno ovako, ne vidio svoje dete. Pričaš, ja svima kažem, i završavam sam. U krunu se moju kudem, da Bog da je ja ne vidio, ako sam ja poljubio i pipnuo Saru, a kako bi to se desilo. Nije još je rekao da ne znaš šta da radiš, kako se tega. Dakle, da mogu još odpričati. Da mi dam da mi kažem, ja to nisam rekao, već ti rekao, nemoj slučaj, no? Da si rekao bojke, tu... Sino smo ja i ti pričali. Meni si rekao priču koju priča Miki. Evo sad, ja nisam isto čuti me, neću da kažem. I rekao sam joj malo pre nego da te usrame, usramite da nisi s njim. Rekao si ovako, prva... Ti rekao da i on rekao. Da mi ne znam kusel, jesi ti rekao ti je frka, to je da je rekao, ja još tebe i slobi, ja još ne znam pomijenu. Da kusel, jesi ti rekao, da ti on rekao, sve mi dao, da mene boli. Druži, ja sam dalje od vas i tih stvari. Pričaš, ne mogu kraju zavljati. I rekao se, ja mi mu napisali glupci kao kurac. Ja sam pisao, ne znam. To nema veze s tim. I rekao da ne znam, ja znam, ovdje to kaže da ima problem ovdje. A on zna zašto to je. Ja ovdje slago mislim. On zna zašto je to glupac. Ja ovdje pričao to kuće. Ti stani, ovo je ozna situacija. Neću da se nisam posađao jednom za 4 mjeseca. Iste rečenice. Iste rečenice. Isto pušenje to. A to je pa to je za to. Od koga si čuo? Čudije, stani! Čuti te vi radite me! Meni najčudije što je... Svije Tangijer, jalo? Da ti kurac. A stani bre da kažem nešto. Meni je najčudnije, najčudnije mi što na primjer Jackson nikad ne bi to rekao pre Mikiju, a da kaže, a da nije rekao meni. Ložite vi ljudi. Jer istu rečenicu smo citirali koju nam rekao Miki. Istu rečenicu smo citirali jedan drugi. Znači, Jack zna stvari koje ne znaju ljudi s polja, brate, o meni. Razumeš? Joj, saznao sam, tako nešto bilo kao. Nešto, za taj poljubac. Nikada se nije kao, pričala priča o tom pušenju, nije o tome. Meni je Miki izbrisao, rekao, ali ja sam saznao, pa ono što je Ana Cizana kazao, i kao je, evo, da se ne kažeš, nema da se nije zahariš, kiš.
da te ne bi pokopala. Ja sam, ja sam znao da... Ja sam znao da TV kanale za to ovi stari... Ali nije to rekao. Stani, molim. Meni nije rekao mi. Znači, ne znam ko ti rekao. Znao sam te kanale za to, za neko cimanje s njim. A ja znam samo za pismo. Čekaj, bre, slušam, ovo mi se dernja. Boli me kurac. Ne, ne, ne boli kurac. Ne moram pričao nikad. Ja nikad tako ništa ne bi rekao. Drugo, ja znam za pismo njeno. Pušenje prvi put sad čujem. A za Vojketa, Vojke dečko zna, on je rekao, i moj slučajno si rekao, to kad izađete napolje, to je vaša stvar, šta ćete kaći da mu kaže da ste meni pušenja. Nikad nije rekao lično. Nisi to sad prvi put čujem. Lično ti rekao. Lično ti rekao. Ja ne mogu da verujem. Ljudi, ko se ja kažem za pismo? A šta ne postao? Da šta ti postao sumnjivo? Kad si na glas rekao one stvari. Kad si počeo da drukaš na glas. Pazi, ja sam govorio za tebe, si do jaja. Tri put sam, brate, prisustvovao da ću stao za mene. Kad si Alo, ja ne znam što radiš to, zašto bi ti to izmislio? Da li u afektu? Ja nisam znao jednu priču i znao drugu priču. Meni da je rekao za pušenje. I rekao za pušenje, ja rekao za pisma. I rekao si, vidi šta su ono napisali, citirali sinoć. Javio se glupci, da i on nam pisao pušite. Čebra, citirali smo te sinoć, istu rečenicu si nam rekao. Čebra, istu kupacu pravili. Ne, ti si mi rekao što čuo njega, ali me rekao što čuo tebe. Onda neću da ukamam neke ljude, ali mi Saro, brate, Brainstorm 4 meseca, bi rekao tako nešto? Ma nikad ne bi rekao tako nešto. Ti, Brainstormom deliš se, bi rekao tako nešto. Nešto mi još nije jasno. Pa slavno me pričaš danas i ruče, s tim si pričao. Kanali će tebe, brate, ako se ne pokažem to, ali glupo mi je da kažem. Voli me kurac za pare, kurac. Voli me kurac, kunem ti se u oca. Ali ja vidim ispred mene, iz tobe, častiš ljude, brate. Mene ovo tu gledaš. Ozbiljno ništa. Дайте да кажи Сара, која је ту надио Сара! Ово, ја сам пушање! Ишина Сара прича! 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 Мене ви ниси јасно, сад ја не знам како ќе дефинишате, ја не знам, не знам шта да... Зато што фолиш... Ја могу мирно спавам и боже се тркаш, фоли ме кура. Бре, овога се мотиш лога лајмен јер ме лоши, јелала ми да кажем две рече за мој проблем. Ако не е проблем. Шта да кажем? Ајде. Мови да некој друг порек. Ајде. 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 Прва ставка пушање, ја... Значи, то когод, не, kogod da je to rekao je bolestan u mozak, nebitno, kogod da je to rekao, ja ovde nikome ne verujem 100%, kogod da je to rekao je ekstremno bolestan u mozak i ja ljudi ne znam zašto vi to radite. Drugo, pismo, on zna šta je u pismu, zna čak i Vojke šta je u pismu, tako da to isto okače mačko red. Treće, pa čekaj, Janjuše, molim te, čekaj, sekund nešto da kažem, sekund! Treće, jedna osoba odavde mi je rekla da si ti rekao nekome, to je trećoj osobi, pa ta treća osoba... A koja je osoba? Sada ću ih! Bane, bane, bane! Šta vam je rekao Janu? Stani, stani, Miki! Miki! Ja ljubim od njega da mu pisala pisma. Miki, svi piše, je li vam rekao o Janu? Meni nikad to nije rekao Janjuš. Ja to nisam znao, ništa. Ti vas dvojite ste slagali mene da vam rekao nešto. Ne, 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 ništa to nisam. Ja ti slagali da vam rekao. Da nema veze s tom pričom. Ti ste rekao, ja ću vam rekao. Da je Sara zadužena. To je dojka časta. Ako je dojka časta. Ne, ja neću da kanali vika, nisam da nije odavljava. Ne, ćemo nas dojiti. Ne da kanarite! Daj, priče što vam ne priče, ti nisi ulučan u ovu priču! Znači, završim! Neću da kažem, neću da kažem! A ti se nešto nećeš, kaži! Neću da kažem! A kad ti oni ljudi ostali, kaži! Priče! Kada ti tu kaži! Da, ovo je rekla! Da si ti joj ostavi rekao! Da si ti meni i Janjošu čuvao strašu! Da si ti meni čuvao strašu! Da si ti meni čuvao strašu! Ne, meni su dve osobe rekla! Meni su dve osobe rekla! Ja ne pomijem, nikad nisam s njima bio sam. Neću da te tako može i da ne. Kako stražu ja da ih čuvam, ja. Ja premijem, ste vi normalni. Ja sam da ih rekao, da ne ti zavljava dionicu. Ste vi normalni. Ja da im čuvam stražu. Zabavno da je kurac za njim. Veruj mi, bila sam napravo.
Ja im čuo stražu, mali me u pitanju. E, čekaj, tebi mora, dođe ti pitan nešto, ma koji tebi kurac jemo. Čekaj, tebi bofe i pade rekao. Da, rekli da su isto lepo na krenu. I šta sad kažu, oni da nisu rekao. E, oni kažu da si im rekao za nešto drugo, nebitno, nek budu kažu.